gledalci, dobro veče, pred vama je još jedan četvrtak i još jedna emisija Unisport Challenge League. Pre nego što vidite ko će ove nedelje proći kroz sve izazove koje smo smislili za naše sportiste, pogledajte kratku retrospektivu prethodne nedelje. Filip se odlučio da izazove Pavla Pešića, koji je futsaler Mašinskog fakulteta. Međutim, Pavle se pre nekoliko dana povredio i ne želi da rizikuje, naravno, da se ta povreda pogorša. Tako da mi to naravno razumemo, ali je zato tu njegova zamena. Pavle je odlučio da nam pošalje kapitena takođe futsal ekipe Mašinskog fakulteta, a u pitanju je Lazar Petrašević. Kažem, jesi ti spreman da se mi igramo? Ja se nadam da jesam. 9, 30, 31, 32... 33, 4, 5, 6, 7, 8, ajde 9, 39, 39, pa bravo, ej, jel si ti svestan da si ti upravo postavio novi rekord u sklekovima, 39, nadmašio si svoje prethodnike, svaki čast, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, kraj, 25, baci 5. Koji od sledećih vladara je nosio titulu duče? Znaš šta znači duče? Znam. Vođa, ali tako? Pod A, Hitler, pod B, Mussolini ili pod C, Stalin? Ja, Mussolini. Tako je, i to je tačan odgovor, pa Boga mi tebi ovo. Ide. Odlično ide. Dobro. I idemo na poslednje pitanje, ajde drži mi se tako do kraja. Španski jezik spada u grupu pod A, romanskih, pod B, germanskih ili pod C, baltičkih jezika? Evo, sada ću imati priliku da budem prvi koji je odgovorio na sva pitanja tačno, tako da je moj odgovor pod A, romanski jezik. Tako je, to je tačan odgovor, ej, pa bravo! To su neki napici za oporavak posle nekog napora ili treninga, učenja. Koji sam ja napor, bre, doživela? Tako da, evo, pa ćemo vidjeti. Znači, imamo ovde dve flašice, baš ne mala količina, pa ko pre popije, on odnosi pobedu. Dobro, živali! Tri. Četiri sad. Gotovo. Dobro, ne moram dalje. Au. Pa dosta si ti. Pa boga mi, kao da sam se ja umorila. Da, da. Iz prve runde imaš 136 poena. Opštu kulturu si rastorio, tako da imaš još 30, što je 166. I sada, posle ovog challenge-a, imaš još 30 poena, što je 196. Što tebe stavlja na treće mesto rang liste? Iza Filipa Grujića i Milana Srdanovića. Gledao sam nekog iz futsal ekipe, neki od futsal ekipa sa univerziteta, neki takmičari koje sam želeo su već bili kod tebe, tako da bih ovom prilikom izazvao Nikolu Jović sa elektrotehničkog fakulteta. Tako da se nadam da će se on, i ne sumnjam da će se i on odlično pokazati. Eto, imali ste prilike da vidite kako se u emisiji tokom prethodne nedelje snašao Lazar Petrašević, kapitan futsal ekipe Mašinskog fakulteta, a isto tako ste videli i ko će se naći u našoj emisiji ove nedelje. U pitanju je diplomirani inženjer elektrotehnike Nikola Jović, koji je ranije igrao za futsal ekipu Elektrotehničkog fakulteta, a sada je u ulozi trenera. Zdravo, Nikola! Ćao, Ana! Kako si mi? Evo, super! Drago mi je. Reci mi, jesi ti spreman za naš današnji izazov? Vidit ćemo, trebalo bi. Ej, a reci mi, što misliš, zašto je Lazar baš tebe izabrao da se oprobaš u challenge-u ove nedelje? Pa ne znam zašto je baš mene, verovatno zato što je dobro procenio da neće biti dobar sa vijačom. A to ćemo vidjeti. A kako se, pa dobro smo drugari. I što na terenu, što van terena, družimo se i sa drugim ostalim momcima iz ekipe Mašinskog fakulteta, tako da... Verovatno je to bio razlog. Neko rivalstvo, klupsko ili ipak između fakulteta, nešto? Pa prošle godine smo igrali jednu jako bitnu utakmicu, ali mimo terena ništa, ništa više. I ko je izašao kao pobednik? 3-3. Znači nerešeno, dobro, onda je to onako sasvim okej, drugarski rezultat, nešto. Da.
A, reci mi, jesi li pogledao, jesi li imao prilike da pogledaš prethodne emisije i da vidiš šta te to čeka danas? Jesam, pogledao sam sve takmičare pre mene i onako, vidjet ćemo, zanimljivo je, vidjet ćemo kako ću se ja pokazati. Šta ti se čini kao najteža prepreka? Definitivno vijača. Zato što nisam... Zašto se svi toliko plaše te vijače? Pa ne znam ostali, ali ja otprilike od osnovne škole nisam preskakao vijače, tako da vidjet ćemo kako će biti danas. E, ali znaš kada smo prvi put razgovarala sa takmičarima o challenge-u i sve, i kada čuju za vijače, svi su fazonu, jao, ma šta to je lagano. I onda, kad je krenuo jedan kiks, drugi, i sad kako ko pogleda koju emisiju, samo dođe ovdje i kaže, jo, ja samo plašim te vijače. Jel' tako pa, i sa tobom bila? Isto tako. E sad samo još jedna stvar je to što vijača donosi jako, jako puno poena ako ko ume da je preskače. Tako da vidjet ćemo. Apsolutno mi nije rezultat bitan, ali eto, si igramo malo. Tako je, tu smo da se družimo i da si igramo. Baš tako. E, ono što je ostalo meni jeste da ti objasnim propozicije naše takmičenje i da te uputim u runde kroz koje ćeš proći. Prva runda je test fizičke sposobnosti u kojoj ćeš imati po 30 sekundi da uradiš što više trbušnjaka i sklekova, to te ne brine. Vidjet ćemo. Pa kako vidjet ćemo, nemoj, molim te sad. Tako, znači, samo optimistično, molim te. U trećem delu prve runde očekujete preskakanje vijače, to smo upravo opomenuli, imat će 60 sekundi da napravi što više preskoka, pritom ne računati se, ukoliko pogrešiš, ne računati se najbolji skor, već samo skor do isteka vremena, što je onako jedna začkoljica koja da, dodatno otežava to. U drugoj rundi očekujete test opšte kulture, kao jednog studenta, stvarno mislim očekujem tu mnogo. Ne bi trebalo da bi problema, ne samo od tebe, nego od svih takmičara koji će proći kroz našu challenge ligu. Očekuju te dve grupe pitanja, u jednoj grupi su nešto lakše pitanje, u drugoj su nešto teža, ali ne sumnjam da ćeš ti kroz to lagano da prođeš. I treća runda je runda lakih poena, odnosno runda izazovi voditeljku. Svako od takmičara i učesnika ima pravo da smisli neki izazov za mene, da ne bude da ja ovdje samo dolazim, sedim i igram se i smejem se sa vama. Tako da, eto, imat ćeš priliku u trećoj rundi da mene angažuješ i da probaš da me pobediš u nečemu. Ispostavilo se da to uopšte nije teško, što nije pohvalno za mene, ali je pohvalno za vas. Tako da, eto, na tebi je da smisliš neki dobar izazov i da me u njemu pobediš, jer ti pobeda donosi dodatnih 30 poena, poraz ti donosi minus 20, tako da, eto, potrudi se da to bude plus 30. Rizikovat ću u trećoj rundi, mislim da ću dati dovoljno šanse, ali vidjet ću. To su rekli prethodnici, pa me svi počistiše. Pa ajde vidjet ćemo kako će danas biti. Dobro. I spreman definitivno? Yes. Možemo da se igramo? Može. 25. Ti reci kad može tvoje vreme da krene. Može. A, ništa, onda namesti se. Vreme kreće sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, još 10 sekundi, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, još 10 sekundi, 29, 30. To je to, kraj. Bravo, 30. Si zadovoljan? Jes, nije loše. Prethodnici su svi onako bili tu negde oko 30, tako da... Ne sam se tačno koliko su svi imali, ali tu smo svi negde. Jedino je Milan Sradanović radio nešto manje, od ostali su svi bili onako od 30, pa tu negde do 33 i 4, tako da, dobar rezultat. Tako je, tek smo krenuli, tek se zagrevamo, tako da, ajmo na sklekove. Spreman? Jel bolje što ješ sa sklekovima ili sa trbušnjacima? Pa mislim trbušnjacima. I, ali veruj mi da su mnogi kao sumnjali u sklekove, evo Filip Grujić je, na primjer, baš onako sumnjao u sklekove i to kako će da uradio, radio je baš dosta, kaže, sam je sebe iznenadio. Tako da uglavnom svi onako nadmaše i svoja i naša očekivanja. Ti reci kad si spreman. Pa da. Reci kad si spreman, da tvoje vreme krene, važi, namesti se. Tvoje vreme kreće sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2,
tri, još 5 sekundi, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Tačno 40. Pa nije uopšte malo, ej, bravo, ha? Dobro je, 40. Nisi očekivao ovoliko, a? Koga mislim da sam prebacio? Pa, upravo si postao rekorder Unisport Challenge sklekova, čovječe, 40, bravo. U nečemu sam prvi, tako da... Eto, vidiš, ej, ali pazi, poeni se kod sklekova dupliraju, što znači da ćeš ti samo na sklekovima imati 80 poena, bravo. Ništa, onda ostaje da se odmoriš, pa idemo na tu vijaču koja te toliko plaši. Ajde. Nikola, stigli smo i do čuvene vijače. Jesi li spreman za ovaj challenge, a? Moram da budem iskren da sam sinoć vežbao, ali za pre toga je jako, jako duris, tako da sad ćemo da imamo kako ti... Sad ćemo da imamo kako si uvežbao to sinoć. Ti reci kad si spreman da krene tvojih 60 sekundi, vreme kreće sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ajde, ajde, brzo, brzo. Tek smo na 20 sekundi. 1, 2, 3. Ajde, ajde, ajde. Prošlo je 25. Ajde, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1. Ajde, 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 još 15 sekundi. Ajde, ajde, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ajde, ajde, brzo, brzo, još 5 sekundi. Ajde, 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 ajde. Brzo, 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 još 3 sekunde. 1, 2, 3, 4, to je to, kraj. 4. Joj. I, ali dobar si bio, dobro si se držao sve vreme, samo ne znam šta ti se odjednom... Morio se. Ste mnogo izmorili sklekovi i trbušnjaci. Boga mi, boga mi. Najteže definitivno. Definitivno, pa znao sam. Ali uopšte nisi uopšte bio loš, znači taman se držiš ono i tu negde ko 30 ti popusti koncentracija, snaga. To je snaga. Ništa, si spreman za opštu kulturu? To bi trebalo da bude malo bolje. Ne može malo bolje, znači ne može malo bolje, tu moraš ozbiljno onako da se pokažeš. Treba ovdje se nadoknaditi. Ništa, ajmo onda na opštu kulturu. Vreme sada da sumiram utiske. Odradio si 30 trbušnjaka, što je 30 poena, jer svaki trbušnjak nosi po jedan, naravno. Odradio si 40 sklekova, što ti donosi 80 poena, tako je, tu već poena računamo duplo. I na kraju si napravio samo 4 preskoka vijačom, ali nemoj to da te demorališe. Znači, sad hoću da se onako opasno naoštriš za opštu kulturu i da izjednačiš svog izazivača, da se izjednačiš sa svojim izazivačem po broju poena u opšti kulturi. To dogovoreno. Biće teško da stignem Lazu, ali potrudit ću se. Pa, ja imam visoko očekivanje kad si ti u pitanju što se tiče opšte kulture, tako da ti reci kad si spreman. Imamo dve grupe pitanja u rundi opšte kulture, imamo grupu sa lakšim pitanjima i grupu sa nešto težim pitanjima. Sva pitanja iz grupe lakših pitanja ti donose po 2 poena, iz teže grupe donose ti po 4, što je ukupno 30 poena na opštoj kulturi. Možemo da krenemo? Dobro, idemo sa prvim pitanjem. Evo, odmah imaš jedno pitanje iz oblasti sporta. Koja od navedenih skraćenica označava Svetsku košarkašku federaciju? Pod A FIBA, pod B FIVB ili pod C FIFA? FIBA. Tako je, tačno govor. Idemo na drugo pitanje. Monoteizam je verovanje u pod A jednog boga, pod B više bogova ili pod C ni u jednog boga? U jednog. Tako je, i to je tačan odgovor. To odlično smo krenuli. Treće pitanje glasi. Homo sapiens je pod A obrazovan čovjek, pod B razuman čovjek ili pod C sposoban čovjek? Homo sapiens. Ja možem ponoviti jednom. Obrazovan čovjek, razuman čovjek ili sposoban čovjek? Pod C, sposoban čovjek.
to nije tačan odgovor. Homo sapiens je razuman čovjek, tako. Nema veze, idemo dalje. Kako stojiš sa književnošću? Nije teško pitanje, ne brini se. Pitanje glasi, protiv koga se borio Don Kihot? Pod A, protiv razbojnika, pod B, protiv siromaštva ili pod C, protiv vetrenjača? Protiv vetrenjača, pod C. Tako je, i to je tačan odgovor. Jesi čitao delo? Jes. I ona čuvena, jel da, što je ostalo kao fraza, borba protiv vetrenjača. I idemo na posljednje pitanje iz prve grupe pitanja. Ti bi sa matematikom trebalo lepo da stojiš. Trebalo. Dobro. Koliko iznosi 25% od 2000? Pod A, 250, pod B, 500 ili pod C, 1000? Pod B, 500. Tako je, i to je tačan odgovor. Imaš 8 poena nakon runde lakših pitanja. Možemo na drugu. Dobro, i idemo na teže pitanje. Prvo pitanje iz grupe nešto težih pitanja, u kojoj ti svako donosi po 4 poena, je kupovinom indulgencija se kupovao pod A, oproštaj, pod B, nekretnine ili pod C, dvorac? Indulgencijam. Nemoj da žuriš, ja ću malo da ti pomognem. Ako ti kažem da je to vezano za katoličku crkvu, šta je moglo da se kupuje? Oproštaj, nekretnine ili dvorac? Šta možeš da kupiš u crkvi? Pa rekao bi pod A, oproštaj. Tako je, naravno. Naravno, indulgencije su vezane za katoličku crkvu i na taj način se putem novca, vi donesete bukvalno tako reći papirić sa svojim grehom, platite i vama je to, jel te, oprošteno. Idemo dalje na drugo pitanje, to je tačan odgovor. Sveta knjiga muslimana naziva se pod A, Kuran, pod B, Biblija ili pod C, Tora? Pod A, Kuran. Tako je, to je tačan odgovor. Idemo na treće pitanje, kako stojiš sa biografijom? Mislim, dobro. U pitanju je reka. Kroz koji grad od navedenih prolazi reka Begej? Pod A, kroz Kikindu, pod B, Novi Bečej ili pod C, kroz Zrenjanin? Kroz Zrenjanin. Tako, i to je tačan odgovor. Kako joj je reč u korito? To je podpitanje. Šans, nećemo toliko duboko da ulazimo u materiju. Idemo na četvrto pitanje. Ko je bio Max Weber? Da li je on bio poznati? Pod A, filozof, pod B, sociolog ili pod C, političar? Max Weber. A se sećaš srednje škole? Trebalo bi... Sociolog? Sociolog, filozof ili političar? A političar nije, e sad... Sociolog ili... Reći ću ti da je malo... ajde da kažem da je malo moderniji. Pa sad razmisli onako po disciplinama, šta je starije od filozofije i sociologije? Sociologija. Tako da biće da je pod A, sociolog. Sociologija, samo što je to bilo pod B, ali to je tačan odgovor. I idemo na poslednje pitanje iz runde opšte kulture, a to je, sa kojim od navedenih klubova Genova igra gradski derbi? Ovo moraš da znaš. Znaš li da čitam ponuđeno ili pročita ja? Dobro. Već se rekao tačan odgovor, ali moje je da pročitam, znači znaš i bez toga. Lazio, Sampdoria ili Kijevo? Sampdoria. Kao što sam već rekao, Sampdoria, naravno to je tačan odgovor. Dakle, Lazio? Rim. A Kijevo? Verona. Tako je, bravo. Ovdje ću da ti dodam one poene iz prve runde da zaokružimo na 30. Šalim se, naravno, nema povlašćivanja. To je ukupno, tako je, 28 poena iz opšte kulture, pa dobar si bio, stvarno si dobar bio. Ne da nije bilo loše, bilo je jako dobro, malo si se zbunio kod onog pitanja, onako malo si brzopleto da odgovorio, jer su onako bili približni odgovori, približnog značenja, ali eto to je to. Dobro, eto nešto neću više pogrešiti. Dobro, to me raduje da nešto novo naučimo. Kaži ti meni, ajde malo da odmorimo od ovih silnih dosadašnjih rundi, da se ja psihički pripremim za taj izazov. Kaži mi šta ima novo na elektrotehničkom fakultetu, kako trenutno stoji futsal ekipa elektrotehničkog fakulteta koju ti predvodiš? Pa, dobro su momci. Eto, pozdrav bi povređenog Radomira koji je povredio ligamente kolena u prvoj utakmici ovogodišnje univerzitetske lige.
A ekipa, pa nakon prošlogodišnjeg uspeha, to mogu da kažem, gde smo stvarno odigrali dobru sezonu i u univerzitetskom prvenstvu, odnosno ligi, gde smo bili četvrti i na takmičenju elektrotehničkih fakulteta Elektrijadi, gde smo osvojili prvo mesto relativno suvereno i na neki način lagano. Došlo je do smene generacije gde petorica nas, koji smo standardno igrali, više nismo u ekipi, ja sam tu da pomognem momcima, treniramo zajedno, spremamo se, ove godine smo izgubili prvu utakmicu od Filozofskog fakulteta, velika borba bila, izgubili smo 3-2 i nakon toga pobedili dve utakmice, tako da nije loše, verujem, momke stvarno dobro se rade, slušaju i bit ćemo bolje sigurno do kraja regularnog dela. Reci mi, kakva su očekivanja što se tiče prolaska iz grupe u narednu fazu? Nadam se da hoćemo i verujem stvarno da... Ko je onako najveći konkurent trenutno za te prve dve pozicije? Pa onako, kod nas, eto, Filozofski fakultet je do ovog kola bio neporažen, sad su izgubili od Medicinskog fakulteta, tako da eto, Medicinski, Filozofski, mi, Poljoprivredni, svi ćemo se boriti za ta prva tri mesta. Znači onako izjednačena grupa? Nijansi će odlučiti. To da ne sam nekog izostavio, ali to je... To je onako neko tvoje viđenje za sada. Za kasnije, ako bismo prošli, to je, naravno, postoje fakulteti koji su spremni, jako dugo igraju, tako da vidjet ćemo, bit će velika borba. A kako se tebi dopada trenerska uloga? Kako je zameniti dres sada? Za sad mi je super, sad najprem i ja sam tu ulogu imao i prošle godine s tim što sam igrao. Ove godine sam tu stvarno sa strane na klupi sa momcima, definitivno bi je lakše dok sam igrao, ali dobro, slušaju me stvarno dok je tako, dok me slušaju, eto svakim danom i ja sa njima i oni sa mnom učimo, napredujemo i... Jel ti nedostaje da predvodiš ekipu i na terenu? Pa iskreno, nekada da, ali u suštini iskreno ne. Znači, dešava se onako kad je situacija neka na terenu da bi rado da pomognem, ali u suštini ne, jer i mimo univerzitetske lige treniram, igram futsal, ali onda bi to već previše bilo, a ima stvarno dobrih momaka i sad je stvarno napravljena ekipa koja je prosto vreme da igraju i da oni iznesu tu univerzitetsku ligu. Znači, važi ono na mlađima, sve to ostaje, nema šta? Pa vreme da se to primeni na elektrotehničkom fakultetu, odnosno u našoj ekipi. Tako je. Ništa, mi smo stigli i do poslednje runde, to je runda izazovi voditeljku. Šta si ti pripremio za mene danas, odnosno šta će biti challenge u kom ćeš pokušati da me pobediš? Pa eto, nakon Filipa koji je u odnosu na dvojicu drugara, kolega pre toga, promenio sa krem bananicama, nećeš biti u prilici ništa da klopaš, nikakav sport izazov. Ti si shvatio da sam dovoljno otišla u širinu i kao ne moraš ništa. Nisam to rekao, samo bit će eto neka zanimljiva igrica, sklapat ćemo neke slagalice pa ko bude prvi složio. Pa to je super. Eto, znači nešto... Moja prednost će biti to što sam ja, eto, sinoć kupio slagalicu i imao prilike da vidim pre tebe. I sastavio si je do sad tri puta. Barem bi. Dobro, znači nisi vežba samo vijaču, nego sad i slagalicu, jel da? Hvala, priznam da da. Dobro, možemo onda na poslednju rundu. Ajde. Gde je? Vreme na ograničeno. Pa,
vidiš ne bi trebalo da... Pa da, vidiš ćemo, to ću prvi. Viš sam onda izvoli kad želiš da krenem? Može. Ajde. Ajmo odmah. Koliko je visok, Nikola? Pa,
metar 90 nešto. Dobro, to znam da, da mu još duplu dužinu bijača nađem. Da, da, treba će da treba bijača i još neko da im drži glupu. Da, da morat ću da umarim neku kolegnicu ili, ili možda čak i kolegu ovaj, da, da mi pomogne oko ovog trčnjaka. Ja sam i tebi jedan zadržala, a tek samo kad pomislim, kad on bude došao, biće, biće kritično. Šta misliš, u čemu on može onako dobro da se pokaže, a gde ipak može da, da kisne? Pa verujem da se u prvoj rundi, gde prosto je sportista, to je da se da se dobro pokaže, kod nam Nikola, tako da verujem da neće biti problema ni sa opštom kulturom, tako da stvarno ne znam gde bi mogao da bude za nijansu loši, a ne da vidjet ćemo. Da, šta misliš, da, će, da li će da mi izazove da smečujemo ili tako nešto u trećem meta? Pa ne znam. Misliš da je to skroz realno, ne znam za onako da... Mislim da neće. Da će biti realno, onako da... Ja sam nadam da će dobro proceniti moje sposobnosti, pogotovo kad vidim moju visinu. Mislim da će mu sve biti jasno. Nadam se da će biti dati šans. Treba će nam ovaj, više, više kamera ovde da bi, mogli, da bi se mogli da stanemo u, u kamer zbog visine. To će stvarno biti problem, to moramo upozoriti ekipu posledice. To ćete morati. I stepiće, tako da, znači nešto ćemo morati da se misli. Svakako biće zanimljivo vidjeti njega i mene u istom kadru. Moj dvesrećnik 1,60 i čoveka od 1,90 plus. Vidjet ćemo kako se znači. Pa, verujem da ćete imati čemu da se smijete posle televizije. Došlo je vreme da mi zaberemo utiske i da vidimo kako si ti pokazao danas. U prvoj godini imao si 30 kušnjaka, imao si 80 poena na satkovima i imao si 4 koje su pobijače, što je 114 poena. U drugoj rundi, zbog onog jednog pitanja, koje ćeš nadam se ubrzo prežaliti, imao si 28 poena i evo sad imaš još dodatno 30, onako lepih 30 poena. Što je ukupno 172 poena za tebe i tu te stavlja na četvrto mesto na listi ispred Damira Ratkovića, a iza Laza Petraševića koji te je izo. Jesi ti zadovoljan svojim učinom? Jesi, moram biti. Zašto sam se igrao? Naravno da što da se igramo, da se, da se šalimo i da, ovaj, da pokažemo što tvoje sposobnosti, što uopšte kulturu. Ja smatram lično da sam se jako dobro pokazao. Ta vijača je nažalost onako, rekla sam je u prošloj emisiji, tu si ono i pukovnik ili pokojnik, to je to. Tako da, ovaj, nažalost kod tebe su se ovaj, kola, da tako kažemo, slobila, tako da, eto što da ti kažem, postaje žal samo za tom vijačom. Sve ostalo je bilo stvarno divno. Ja mogu samo da ti se zahvalim što si bio deo naše emisije i mogu isto tako da ti poželim da se na kraju nađeš među prva četiri, da budeš među najbolje klasiranima, za sada si na četvrtom mestu, što te još drži u igri. Ja ću na kraju pogledati ovu filmove i parove i mogu ti se zahvalim. Hvala tebi, bilo mi baš lepo i nadam se da, da, da ću gledati sa univerzitetskom ekipom biti u četiri. E, ja se nadam, jer ćemo se ovdje vidjeti još i po studijima i po terenima, tako da bit će prilike sigurno nakon nekog ustaka da se ponovo vidimo, ako se već ne vidimo u ovom čarnom serijalu. Hvala za puno još jednom. Došao je kraj još jedne Unisport Challenge emisije. Ja se nadam da je vama u ovoj emisiji bilo bar upole zanimljivo koliko je meni. Ja ću ostati ovde da se pozabavim ovom slagalicom, da je završeno kraj, ako sam već poražena. Vama želim prijatno večer, hvala vam veliko na pažnji i nadam se da ćete nas pratiti i naredno četvrtka u isto vreme i na isto mesto.